Ćao drugari, proleće je u vazduhu. Kako se rešiti čepova iz kuće? Šalim se. Za ovaj ručni rad ja sam koristila plastične čepove od flaša, njih sam skupljala i napravila cvetiće. Ajmo se igrati i napraviti ih zajedno. Isto možete iskoristiti ovu ideju za temu Čuvajmo našu planetu. Nadam se da vam se sviđa moj video i moja ideja kako da napravimo cvetiće od čepića. Isto tako, ako želite da mi pomognete, da rastemo zajedno, da se igramo zajedno, zapratite moj kanal i pritisnite like. Hvala vam puno na pažnji i što ste posjetili moj kanal. Vidimo se uskoro.